Ovo jeste negde ozbiljna priča i ozbiljna tema o promašenosti života, o tome šta očekujemo da nam se dešava, šta priželjkujemo, a šta nam se stvarno dešava, ali naravno da to rađa i nešto smešno i nešto duhovito i onda to onda govori o vitalnosti tih ljudi kojima nije lako, ko što nam sad, evo, u ovim danima nikome nije lako, ali evo, evo nas opet gde se okupljamo, dolazimo jedni kod drugih i dalje, da pozorište nekako kako tako živi i opstaje, pa eto, drago mi je što i publika reagovala. Projektuju ljudi neke svoje želje kroz drugoga, žive neke izmišljene petparačke živote, a ne usuđuju se da žive one prave, jer ti pravi su i bolni, i teški, i strašni, a ovi izmišljeni su dosta lakši. Lakše nam je da ličimo na neke likove iz romana nego da budemo svoji nekako. Ovde ih to dovede do nekog apsurda, da žive u nekakvim oblacima, nekakvih izmišljenih velikih ljubavi koje nisu ni postojale, a ove koji su sada tu im promiču. Tako nekako mi se čini da svi danas živimo nekako. Zato je tekst lep i naslanja se na kraju krajeva i na svoje velike prethodnike od svog profesora Nikolaja Koljade, spisateljica ovog teksta Irina Vaskovska, ja oslijem se i na Čehova i na druge velike pisce, velike ruske literature. Meni je najsmešnije bilo šta oni posle toga pričaju njemu, kakav je to frajer bio i tako dalje, tako da šta je njima ostalo od onog što zaista bilo tu pred njima, tako da to je, eto, nekako uvek je lakše da tako nekako umotamo u neku oblandu nekih naših misli, osjećanja i sentimenta koji nije onaj pravi, koji se ne dešava sada pred nama.